Šampion je dobro došao u moju skromnu teretanu. Već sam bio ovom. A jesi? Dobro. Ne sjećam se, puno šampiona je prošlo buda. Znate, 2 šampiona do 100, ti i Gruja. Jedan pravi, jedan lažni. I jedan uljes što je upao. Ajde malo unutra. Krenuti malo, ja ću dozivam. Da vidim da li... Da li ide? A, boli? Ne? Malo, mislim, srednje. Uraj ti, ja ću držim pa ću da vraćam koliko bude mogu. Može malo ovako, kad bi planirao. Slobodno, vraću se gotovo. Samo ti cepaj. Hammer mi je dobar, da. Svuda si dobar, brate. A ne mislim, ne boli, to mislim. Zdrav. Da. Što bi rekli Bugali, zdrav, to znači ja. Da ćemo danas to prolovati. Može, brate. To mi je boljka. Dobro. Leva mi je sveža, baš možemo odmah. Samo kakva je tema. Evo, možemo da se bijemo. Osjećam se lepo, da. Bude nežan. Neću. Lagano ću. Može. Ćemo te Da, ovako čvrstati. Može. Može, idemo. Cepaj. Top. Topa. Top na top. Može. Napinujem ili? No, malo samo da se još zagrejemo. Da. Zglobi Hammer mi se osjeća dobro. No, baš se čvrsto. Čvrst, brate, kao... Malo ćemo ulaziti u huk na levo. Da nije samo Može. to prolo. Nemam hukera, brate, redko kada obaram s hukerima. Da sam zdrav. Ne. Da sam zdrav ko što nisam, pa... Da potegnem, ali ići ću malo. Koliko bude mogu lagano. Desna. Ti je oko nešto boli, reci. Sve. Sve boli, ako. Šta ćeš? Ne dolazi mi svaki dan šampioni, brate. Sreće pa nema ljudi u teretani. Rekli bi li to da je šampion? Šali se. Idemo. Da radimo. Nemamo puno ići gore, budi tu negdje side na side. Pa ćemo polako statički zadržimo, pa ćemo onda negdje. Može? Može. Može. Evo, okej, ovdje ne boli, tu mogu držati. To je okej. Dobro. Može. Ne mogu, već me. Dobro. Idemo još jednu. A osjećaš se da jak si? Okej, Osjećam. ima snage, ali nema... Kao da možeš da me završiš, tako se osjećam. Da, ali nemam neku kontrolu, dobro baš. Možda s globa, ali imaš u Sad ruci. tog uvijek imam, nije to. Da. Biceps. Aj probaj me završiti, baš nije. Ali polako da me. Da, može.
Da, imam zglob, imam hamer, ali onda mi se side način. Ali viš kako i meni, kad krenem da završavam, propadnem zglob, znaš. To mi je bolje. Ću se ući unutra. Može. Nemoj, vidim da da te ne bi iscipao mi znači. Uči ti pa ono, nešto. Stavi malo prvo sat, treba. Ajde, lagano. Treba će mi dok ne zagrejem ovo rame. Da prođe. Ovo je deo brzina. Ući malo unutra. Sam jačo? Yes. Dao se s tim. Da idem jel? Malo dade gas. Bravo. Dobro, eto to prol, nema šanse. Ajde malo da... Zglob kamen. Da se još ugre rame. Sviđa ti se zglob, a? A? Ali dobro imam izgovor, ovaj hamer mi je upaljen. Ali ne, baš volim, pošto znam da si jak tu, baš želim da... Gde? Baš namjerno idem top roll, da mi bude teže. Čekaj, aha, na meni je. Ovako samo da zagrejem levo rame pa ću onda moći unutra. Koliko ti debela šaka? Ima šaka. Desna pogotovo. Ima krupnu šaku. Da možeš probati odatle. Šta, kap? Kao da me odvučeš malo. Neko s polja da probam. Tu preseca, moram pustiti. Boli? Mislim, osjetim kao da ćeš mi ruku iščupat, pa onda moram pustiti. Dobar osjećaj. Al, u centru si dosta jače, ali tu sam malo... Tu sam stiki, znaš, pa možda ti tu mogu čak i zaustaviti. Teško, Pa prvo ja ovako volim na početku centar. da proverim šaku, da im kakav bi to Da, pol. Koliko mogu. Da. Taman zagrejem ramena i onda tek drugu, treću unutra. Da.
Kao Terminator, ima onaj očitavanje, provera statistike, šta, gde, kako može, onda možeš back dobar i pronaciju dobro. Drugi, ti si došao se zajebavaš na to danas. Da bi ga volio da sam sad čvršće unutra na desnoj, ali sam juče radio baš side. Nešto mi preskočilo u laktu. Ono, na 30 kg mi preskočilo, znači znaš koliko si... Da, znači radio sam kečeve, niski ugao draga, znaš, sa strepom. Leva je bila solidna, kao što vidiš sad, ono ništa me boli, ali desna preskočilo mi, side mi nesto. Tako da mogu samo na to prol sad. Moraš ti nekad non strepno, ja. Pa, brate, nema mi smisla. Koji kurac na sparingu van strepa? To je to, tu sam najprecizniji. Strep je stvarno... Najprecizniji, najpovezaniji. Nije da je on glup. Drugo, uvek, brate, lako pobegnem u strep i idem na flot dole. I to je to, brate. Obaram nekad na kraju sparinga sa slabijima da se pumpa. Da, ako malo im daš u prste da ti... Da. Da, sad ćemo poklopiti. Neću. Da ću, malo beka ću dati. Side shoulder. Bravo. Tu je Sam već opustio. Tu je malo zeznuto. Probaj. Ali nisam mogao po centru. Čopovo sam te na dole. Da, to je zajeban. Dve slične tehnike s tim da... Sam primetio da ti dosta, kad presuješ, dosta vučeš nazad, pa onda. Deck back, pa onda ubacuju. A slične tehnike radite? Ne, sad nisam smeo da probam. Ne znam, ne boli me sad lakat, ali ne osjećam ga ono da je najbolji. I pa sam ti rekao. Da. Možeš mi dati malo uzmi što hoćeš. visine da probamo to pravo. Ne, da li imam šansi tako. Treba mu napadaš prste. Veoma zajeban. Drag i ima side kontrolu dobro. Najteže mi je bilo kad si ušao u presi. Da, ja mislim da mu to najviše najstabilnije ti to. Znači, to ne možeš voliti, ali nemoj da. Možeš. Stavit ću se back, side, outside. Da vraćam i... Probaj. Ćeš desno ili da probam desno sa novatom? Kako hoćeš. Svejedno. Aj s noletom, da. Da hodi. Momci, vi pičite, ja ću jednu za story, samo... Ne, slobodno, obarajte. To sam ti ja sad malo umorio.
Nije to, da. Znam ja šta je. Vidjet ću ja koliko će rame da mi radi. Može. Lagano će ući, samo kap i onda će krenuti. Može. To je to. Dobro. Da, Ne mogu dalje, mogu samo da držim. Osjetio sam baš od juče. Pa seču me brahijalisi od onog što sam roko PR juče. Da, inače ti si došao sa jakim treningom, a mi smo da kažeš... Ej, kurat, jeste, vi ste sveži, a ja sam došao kod sebe. Dobro, vidi, malo znači. Može. Nadam se da je 100. Krcka da nije kičma. Bravo, jebote. Bravo. Jadni huk. Šta jadni huk? Bek mi pomaže, dosta. Bek ti je dobar. Ali nemam unutra kontrolu i centar. I onda uvijek kad god krenem ostavim mi ruka napolje umjesto da me prati unutra zbog lakte. Boga mi pratiti i unutra. Ne prati. Prati. Idemo gore. Top. Neću, ja ću unutra. Dobro, ti radi unutra, ja ću se braniti ovako nekim hype hukom. Polu toplo. Kao ovaj Martin. O te vaki, šta se dešava s tobom? Šta se dešava? Veži, ne mogu te mrknuti. Pa de, se jebao je. Ne mogu ozbiljno. Nije jednostavno ugao sad ti pogodio. Ali ovaj da si prošao malo, to je to. Pustio sam da prvo odvučeš nazad pa kontejnom, ali ne mogu ti ništa. Da, okej, nije realno, mislim. Ali osjećam unutra da ovaj deo kad uđeš, kad zakasni malo, kad mi ruka ostane, vrate kao kamen. Ne znam, šakat i... To jeste, da. Bek je baš čvrst. Bek je malo. Šakom me blokiraš. Milošević ćemo levo. Ajde da, nismo levo, brate. Ajde. Strep najbolji, odmah. Treba li ovaj njegov deblji strep? Ma, ne znam, meni se ne sviđaju ti. Pa znam, ali bolje mi da vežbam ove sa kojima se takmičim. Da. Dobro, realno ove strepove ima samo Larat i još par bugara. Svi sad dalje sebi. Neću da nastavljam, samo tu. Ujevot. Dižem sve gore, zato što ne mogu. Svaka čast bakiote, baš Leva mi je, ali vidi, leva mi inače tu dobro. Jedino što unutra isto leva, ne mogu. Gubim sa centra ka vamo, a unutra već kad uđem okej. Tako da, probaj da mi odmah neutrališeš centar. Ček, probat ću još jednu gore. Ajde. Evo, ništa je rad. Bravo, Vaki. Ništa ne mogu jevati. Samo sam montirao Rajsa. Raj sam malo namontirao, ali opet generalno. Ne znam šta si montirao, ali povukao si ručnu. Dobro. Desilo se jevika. Takav ugao. Centar. Može uzmi, ajde. A po beku tu može.
Ajde, probam da držim tu, ali nema ništa, ajde. Šta se dešava? Svaka čast, svaka. Odmorio, brate. Dobro, leva mi je zdravo. Desno, a? Ćemo ovaj strep ili ovaj? Daj malo, neobičan je. Malo drugačiji si ti. Leva mi je okej. Samo da vratim desno, vratim se na staro i... Aj tebi, ljubite, brate. Ajde. Ajde što neka ti ne možeš. Ti sebi. Ti desne jakni kao inače u bicepsu. Jes, sve okej, ali ne mogu unutra. Ne mogu da završavam i ne mogu da napadam. Samo mogu da se branim i to je problem. Samo da držim. I kad me napadneš zglob, uglavnom nemam puno tu. Malo labavo. Nismo stavili kako trebamo raditi. Nisu uopšte stavili. Ne, sad, do sada. Pa ćemo budemo odmarati. Okej. Znači, uhvatiti malo više, to je to. Vidiš, ovdje mogu da držim 3 dana, a čim krenem unutra, gubim. Tebi treba to. Za bolji stop. Dobro? Sad. Ajde, šta ćemo? Može, meni ovo prija. Čudan bek. Čudan bek i nekako, znači nije ovako, Da, nego od napad, da. A sad ću probati da idem više gore. Ne možeš onda sajde. Ajde, sad ću probati da idem više gore, da napadam Aha, ja, da, da ne ostaje samo ravno, da ja napadnem malo. Ajde. Može. Dižemo visinu, dižemo. To mi se sviđa. Malo probamo rano bas. Dižemo visinu. Da li mogu? Ajde. Idemo top na top. Ne, A šta, hoćeš da uđeš unutra? Da, ti možeš to probaš. Okej, ajde. Samo Neću, ako ćeš ti nikako unutra. cipsamo. Ne, ako ćeš ti unutra, onda ja moram. Ne mogu ja gore te držim. Ajde. Može. Nisam teo da završavam, da te ne bi priscimo lakat. Ne veze, dobro je ovako. Samo ću doći do ovdje kraj. Važi. Ode nam groje. Ovdje groje na push pauzu. I kad si povređen neki, kad te boli neki deo, onda tražiš drugi Ugleve da ne boli, da. I tako treniraš drugi. Iz očaja. A druge Bukvalno. puteve snage, znaš. To se meni dešava sad. Znači ne mogu ono svoje staro, ne mogu napad, ne mogu, samo držim odbranu, ali u toj odbrani nekako gradim bolje pozicije, statički jači i preciznije te napadne. Hoćemo, šta ćemo sad? Aj ti probaj mene hukovati. A to ne mogu, jedno to, aj probat ću bez ulaska, već samo ravno. High hook neki, eto high hook. Nek bude high hook. Polovičan neki. Jel okej? Da. Lepo ti radiš, lep back press. I sa low handom braniš isto fino. A za low hand mi, brate, sam treba dosta sajde, odavde, protaci. Sve treba. Čop na mene. Može? Sad treba čusto iztegnuti. Čekaj. Stavimo grujinu. Može? Malo spustimo ovo, eto. Širok je strep, pa nisam, ne znam kako da ga svuda uzme mi celu ruku. Nezgodno. Nekako dobar za šaku. Dobar je za manje pomeranje zgloba, ali treba navići na njega.
Svi smo navikli na ove uske strepove i onda kad dođe ovako nešto široko, brate, treba znati kako raditi. Evo, brate. Može. Levo, brate, imam dosta više sadnjih round. Super, ja. Tu smo na istom. Može. Ajde. Probaj nešto. Leva mi Bravo. malo poslabije nego desna. Dobar centar. Dobar i napad. Možda malo više da ubaciš pronacije sa back pressom u startu. To mi ne prija kako vidim. Jako dobro radiš. Dinamično, da. Sluša bolje. Napad. Tamo gdje treba. Sad ide unutra. Tu da ovo vodi. Sad se baš promijenio silu. Vidim već. Bote život. Nisi ti, nisi svež. Kod ti leva opet. Ali ojačale, osjećam ja na zadnjem turniru, baš sam lepo radio sa svima, vrati. Na kom? Sad, Ovam u Vršcu. U Vršcu, ovo kup Vršice. Stvarno sam došao, apsolutno dosta dobro. Jedno tamo na kraju već sa teškašima bilo malo cimanja. Ništa, radit ćemo na levo. Da šta bude. Dobro, da. Ma dobro su ti i desna ti je... Ja sam samo malo da se poravim još. Biće to dobro. Baš čvrsto. Biće to dobro. Brate, znaš kad me uhvatiš da osjećam neku nemoć u centru, znači tačno se vidi ovaj rad, znači nisi ni zatego. Da, ali ne znam kako ti opišem,
ok, tu nameštanje, Ali, kao da ne mogu da gurnem dobro. da, jer malo me previše dreguješ tu, a ja te pucam tu. Aj probaj odmah da Ma ulaziš. nije mi to baki ramena, Nije ti zdravo, nije ti mislim zdravo. da mi je od ramena. Da, pa I da. zato nemam snagu. To je to. Nisi kompletan, vidim. Ali ti si, brate, Dobro, da, daleko od toga, da nisam ojačao. Hoćeš unutra probam. Aj, probat ću unutra, malo. Može. beži ovdje. Tebi je Beki i Šaka su ti show, znaš? Beki kap. Jer kao pronacija, ne može tebi pronacija da drži ako tebi ne drži Da, bek. ne, ovo super. Bek, ne, jedino nemam ovaj pokret. Sve ostalo. Dobro, da, tu ne osjećam da Da, si... nemam neki pritisak. Daj si im desnu i levu E, to treba da radim sad. To bi trebalo. Daj si im desnu i levu i to se završi. Unutra kad uđe tu te ne osjećam da si ono brutalan, ali Da. čim kreneš nazad, show. Tačno. Krenuli baš tupi bolovi. Ne, možeš onaj još što hladim malo da. Ma ja, samo odmorim i to je to. Makar kad završi. Samo da odmorim i... Sljedeće neću samo... Dobro, juče si kidao 70 kila, brate. Da Pa se ne dobro, lažemo. radimo koliko god. oporavak sljedeće nedjelje pa ćemo da vidimo. Ja radim progresiju sljedeće. Znači ima da pojačam tempo. Yeah. Let me get everything straight. I'ma do whatever it takes. Getting it done, any means, get rid of these snakes. Get all over my stakes. Going all in like Scott, get rid of these breaks. Now I ain't never gonna break. Double my pace till I go down one of the greats. One of the greats, whatever it takes, whatever it takes. Hey. Yeah, clocked in, hitting the gym, locked in, getting it in. Sweat poured over my skin, pulling up, letting it spin. Hey, yeah, let me get to it again. Do it for the kids that wish like him. Everybody starts somewhere, gotta let it begin. Championships, hey, I'm standing on strictly for the Znaš, victory. to možeš polako pustiti. Dobro, nije secno, a? Nije secno. Ali tu je bilo. Ovdje je okej, ali kad dođe vamo, nema uopšte. Taj dođe. Done any means, get rid of these snakes. And I'm up in my stakes, going all in like Scott, get rid of these breaks. Now I ain't never gonna break. Double my pace till I go down one of the greats. Hey, one of the greats, whatever it takes, whatever it takes. Whatever it takes, staying awake, studying tape. Long nights thinking about finding escapes and how to take over everything that I face. Making mistakes, but it only made me better cause I learned on the path that I paved. Yeah, I had to earn every dollar I made. I'm starting to reign, underdog getting them slain. Yeah. Get out, letting it bang. Getting buckets, I'm staring down, letting it hang. I'm wearing out, getting exchanged, yeah. Get out, taking the rain. Get through the pain, watch everything change. Tearing down everything, breaking the chains. Ajde, probaj presu. A, polako. Kako? Probaj presu. Ja ću na biti uspjeti. Ako možeš. Nije bilo nikako. Kako? Ajde, ali ne znam, ja na treningu ne presujem. Let me get everything straight. I'ma do whatever it takes. Getting it done. Zašto moram brzo to da uradim? Da, Znaš, i onda... ali ne mogu ti izbiti senke da ovako sam... Pa ćeš da te u bicepsu dregujem. Ne mogu pre. Prste ste mi odvalili. Ajde da probamo onda da presujem. Kad već ne mogu da te dregujem. Daj levu jednom, ja sam gotov, brate. Baš ste me pocepali. Nemam što i novokom, brate. Izdržljivko. Nešto izdrži nego što jačo. Mnogo. Čega malo. Šta da kažem? Evo ti ide malo.
Ej, kakva čast. Nama treba bude čast. Kako ćeš otići na tebe? Može kod mene. Možeš sad si. A? Sad si izboren. Evo si dobro. Date, mali, date. Pa pusti da ne mogu. Šta sad? Dobro, bitno, poziciju da se izborim. U meču bi vratno uspio preslati. Možemo ponovno hoćeš. Aha. Evo, pravim te, pokušavam da te držim koliko mogu. Ćeš ukrati tu. Ma brate, radi što hoćeš. Nego, hoćeš ja da idem, da napadam ili... Da, kako? Možeš, samo spori malo. Aha, da ne završavam. Možeš i sa da nicim sam. Ja ću ispočeti. Dobar. Ostavite malo snage za mene. Ja nemam više. Ti, kad si gotov, reci, ja ću da si. Nisam trebao ovo poslije. Idi. Lepo, presi, mogu tu da držim. Misliš da probaš mene tako? To, može. A odmori malo prvo. Desno ćemo pa ćemo odmah. Ne, odmori. Aha. Ne žurimo nikad, mislim. Još malo. Prvo, ćeš ovom ne možeš hladiti, a moći ne. A ovaki, ja radim 4 vežbe u posljednjih ne znam koliko meseci. Hammer, biceps, fleksore i prste, to je to. Ja ništa drugo nisam radio skoro. Ok, uzem nekad na pumpam i to malo, ali ništa sad da sam kao trenirao da napredujem. Ništa, samo sam se fokusirao back biceps, kap, prsti i to je to. I to čak kap nisam toliko ni odvaljivo koliko sam kamer. Znaš šta me zanima, da? Brujo, je li imao ovdje sile, brate? Sa centra ovamo gore. To sam sad počeo da radim zadnje vrijeme. To sam sad počeo zadnje vrijeme da forsiram na puli. Ja mislim, ti samo od ovog takmičenja si bukvalno Malo, hoćeš. stavljate u vrstu. Ide desno ti. Desno da, samo što je ono naš. E to, radi baš to. Pucaj odmah sa malo blagim, ne mora puno, blagi Da, ajde. low hand i cepaj mi na prste odmah u startu. Bez onog puštanja. Hammer, gotovo. Probaj. sad. Imamo nešto slično, volimo široki strepiti. Da. Gruje više voli ovaj uski. Nekako me zategne, nema gde. Samo onda cepaš. Dobro. Ništa, ja i Lošmić ćemo do Fajront. A sinoć sam zaspao u 1:30, brate. Vino se pilo cijelu noć.
Vidio se sve te... Kako je dobro bilo. Momačko veče kum pravio. I na salašu smo se skupili, pekli sač. Brutalno je bilo, brate. Okej. Koliko osjećam ovdje kontrolu, brate. Gde? U srepu. Mnogo mi više prija. Manje nekako se fokusiram gore i onda samo radim, Može. Dobio. No, osjećam baš mogu. Dobar. Samo malo manje kapinga radi. Ti kreni drugi. Hoćeš to? Ajde, okej. Voli? Nema forsirati to. Ne, izometrija je dobra. Da, ali ako ti Da baš si mi otvorio, onda bi... Ne, voli radi nešto da ti prijavite. Da tu kad ulaziš da već te boli. Zato sam ja isključio. Tražim nove uglove. Aha, okej, ima smisla. Mislim, znam da me ne osjetiš u toj poziciji sad, ali nema veze svakako. Nema veze, pa ti Pošto radi. ja zakucam se, Da, super radi ono to što što grube tebi. radi. Da. Ma vi ste slični stil taj. S tim da ti imaš, Ja više malo idem ti više imaš i gore i nekako si. Ma ne može gore. Imaš ti dobro gore to. Nepredvidiv si, znaš, ti možeš i upasti u shoulder i hook i gore, svuda si dobro. Svuda si podjednak. Može shoulder dominira, ali svuda si dobro. U shoulderu sam najekspozivniji, zato i dominira, znači nikad Sad te hvalim previše. start. Ali tako jest. Ali, Stvarno tako jest. dobro. Može. Što vam fali taj zakukalanje? Kao nekako. Ovo mi fali, ne mogu. Čim uđem taj. Znaš što je polo. To, ajde. To. Pustim. Ode slab. Čim sam pustio zlob, kraj priče. A imao sam još malo ovdje sile, sve dok nisam A viš popustio. kako kad načipuš left side, sad nekako Da, sve ovako da. A ja kontra, ja nemam tu da kapam. Isti smo je, handicap PIT. Ali dobro, ovo je super. Okej, ići ću sad. Može mi levo posle ovoga. Može, obavezno. Idem opet top na top. Top. Da. Polako ide nazad. Odličan, brate, odličan. Ovo je bilo Da do sam te iza. kraja. Koliko zaostaje? Odlavim taj neki opet dobro. Malo nema veze. Dobro, snimio. Dobar deo. Pa čisto malo da imamo ono da ne veli da napravi neke zebance. Malo istetski. Ili pošaljem ako ceo random snimak ćemo.
zezamo, goći YouTube, brate. Puca zglob, uzimam ga. Može? Nema gore, nema unutra. Nema sajda. Nema huka.